ljudi su ti koji su obeležili rad u ovoj televiziji. Kroz ovih 20 godina moga rada prošlo je mnogo novinara, mnogo snimatelja, mnogo dragih kolega u realizaciji. Mnogi su se rasuli po belom svetu, ali velika većina ostala je ovde kod nas u Pirotu i mogu da se pohvalim da veliki broj novinara su sada po raznim medijima u Pirotu, a velika većina je bila ovde. Prve korake su počeli kod nas u PI kanalu, tako da sam imala čast da radim i sa njima. Mogu da kažem da bila mi je čast, radila sam i sa velikim imenima u ovoj branši, u novinarstvu. To su bili pokojni Zoran Petrović Piroćanac, to je bio Drecun, to je bio, nažalost isto nije više sa nama, Đoka Radošević, pa tu je i Sloboda Raković, da. Tako da sam i s njima radila divne reportaže. Što se tiče rada u samoj montaži, ja mogu da kažem da je ovaj posao jako kreativan, da je zanimljiv, interesantan, neobičan. Sama video montaža je čini centralni deo videoprodukcije. Tu u samom početku, kad smo počeli da radimo, menjala se. Radili smo onu klasičnu linearnu montažu, tradicionalnu sa kasetama. U početku to su bile Jumati kasete, Bete, pa smo onda imali Divi, pa smo na kraju, evo, konačno prešli u ovu digitalnu montažu, takozvanu nelinearnu montažu. I mogu da kažem da su tu velike promene, jer samom ovom novom montažom posao je mnogo brži, kvalitetniji, tako da brže ga uradimo. Za svih ovih 20 godina bilo je i lepih, ali nažalost imali smo i ružne trenutke. I moram da spomenem našu dragu Cecu, koja je tragično nastradala. I ona je bila od samog početka ovde sa nama. Nekako redakcija nije ista, je li tako? Redakcija nikako nije ista, mnogo se menjalo. Ali, šta da kažem, za kraj, U susret jubileju. u susretu jubileju, 20 godina može se opisati kao jedan spektar duginih boja.